spre pune cu zorul să-mi poți râda ca la balac pe golul morei ca la balac din el ame al ispad ne taco uiem capăt uiem na brat na nos ce-a zis tu moșa când se zalomi Djavo zna zašto, a možda ni on La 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 Bole more La Ne dam da niko od pametnih kulja Me ispravlja Čak iako nisam u pravu Ja nisam u krivu I niko ne zna Ej, vas dvoje! Gde ste? Evo na Orfu Quebec. Da. Wow. Evo ga je Gustav! Ej! Slikamo, slikamo. Ovdje. Pa svaka čast. Ovo je genijalno, bro. Vidi kako prsti sve. Kako da. A, da, imamo. Gospodin Guse, sve ste organizovao, svaka čast. Prvi dan skijanja. Gure. Luki, kako si ti? Ko? Ej, super. Ej, ej, Vuče, dok li idemo? Nemam pojma. Nemam pojma? Ali gdje pa gdje idemo? Ovdje gore skroz? Wow. Okay, ti nemoj divati nešto. Hoćeš da idemo? Neću da gledam svoje lepi poglede ovdje. Ok. Hoću... Koji ti je ovaj ljubavnik ovdje, šta je ovo?
Destremo, samo ovo malo, pravo. I to je to, vidit ćeš. Samo zeleno, samo zeleno. Da to, ja snijam kameru, molim te reći da je haos. Da je haos. Čekaj, čekaj, jebo te. Brzo voziš jako, moram ovo levo desno. Napravi nešto po prvi put. Rastare se mjekom kako sve. Recini nešto po prvi put. Čujem te dobro kontakt i spuk. Popri se na vrh tu. Wow. Wow. Uhuh. Wow, uki, ti stiješ ovdje, a? Mama, gdje ćeš ti? Gdje hoćeš? No. Ako te ne vidimo, idi Vuče, slobodno ti, idi. Ok, bye. Wow.
tako, sad idi zvala desno. Odmah tako. Ok, odmah, sve je tu. Samo da ti kažu da sam ja tu. Tako da je. Ja, Arkec. Kamera je razi. Kuće. Gledamo. Ok. Oh, yeah. Vrlo si važan. Neka faca je, fazi ovo. Ok. Ovo sam te snimio. Ne znam. Skreni se vamo i tako skrećeš, idemo. O sa strane... Moj Milane! Uhuuu! To je smesno sa sitama! Da je smesno? To su... Mislim da je svek person! Srba? Pa se sam lak srbijan? Ajde! To je smesno sa sitama! Ovo nije kezlama! Ajde, da smo dvojski, je? Idemo! Levo desno! Probaj opet, levo desno. Bravo, Vuče, vaj sre. Levo desno, tako je. Super bilo skenje, jel? Super. Vodeš sestri na double black video sam, to mi je bilo u redu. Kako možda, ja kad sam vidio ono dole, ona je bila užasna, jel? Kako možda da sestri vodiš na tako nešto, sram te bilo. Jel ti znaš da ide ona... Totalno. Totalno, sve okej. Okej, idemo dalje. Danijela... Ej, ja uzela ključić. Ja sam juče krenula sa osvajanjem Bunny Hilla. Bunny Hilla.
5 minuta savladano da bi se nastavilo sa zelenim stazama koje su totalno savladane i krećemo dalje. Da. Reci mi, si videla moju ženu danas na stazi s nekim ili tako? A, to no comment, no comment. No comment. Ne želim da komentar. Zašto se vas dvoje smete tako? To nije u redu. Ej! Ja, naravno, gacu i desu. Ne, ja sam odmah sa zelenim. Ja. I pala dva puta. Da, ja. Ja. Jesi videla moju ženu na stazi? Ne, uopšte. Ne. Danijeli se gubi trak strašno. Od 11. Šta? Šta, reci nešto. Reci nešto, da. Ništa, ništa kaži se, a? No comments. Jeste, jesi vidio moju ženu na stazi negde? Nikola. Ne, čuti te ovo. Ne, jesi vidio moju ženu na stazi negde? Na gondolu. I? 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 Smo onaj čovjek. On je čovjek? Ona je bila s nekim čovekom? Strašno? Ja ne znam o čemu se to ošte priča. Daniela, za džaba, jel? Sve za džaba. Vuče? Koja igrica? Da! Gde se jebote? Give me five! Hey! Kako je bilo? Tako je rekao da je bilo. Jo? Da, ja sam znao. Kako je bilo skinje danas? Sve kako je bilo skinje? Šta ti snima kamer? Kako je bilo skinje? Ljuba. Da. Još to je nešto vljepljivo. To nije peni. Ne, da, da, ne. Gdje se? Ja sam moj štip. A? Ja sam kao, ja sam moj štip. Evo ti ga naš štip sad podupet. Bam! Yeah.
sad planili, sad smo prvi put ovdje došli. Malo je gužva, pada sneg, nije hladno i sad ćemo prvi put da se spustimo da vidimo kakva je ovo staza. A, pazi da plave kulavicu dajače! Kaj kule? Znam di najbolj noć i ponoć kad prođe ja još sanjam sa njom. S njom di najbolj noć. Pita, ne znam sad. Da postoji nešto drugo osim prazna grupa reč, da li ima još malo nade, a i šta bi na kraj sa njom. Ne znam da li postoji put, ne znam da li postoji put, ne znam koliko košta čovjekov obraz i šta bi na kraju sa njim. Kažu jutra su crvena, kažu počinje najlepši dan, kažu došao je zadnji čas da se odupram vremenu sam. Ne znam da li postoji put, ne znam da li postoji put, ne znam koliko košta čovjek obraz i šta bi na kraju sa njim. Ajde malo duže, levo nešto. Bravo, bravo, tako ti je potate paralelno, bravo, nema pice. I onda skrenemo polako. Ajde, kreći ga, kreći. Polako, evo da se jako. Čudan neki movat, on mi da se muši sve. A i ja sam sinoć bio tu i video sam sve. On nosi neku sveć i luda neku car. On kaže da samo istinu radi, šta bi na kraju sa njom. Baš čuda neki mola, on kaže da sve je laž. Moj ljub je svog boca u ruku pa ga pljuno kao gaz. On nosi neku sveć i luta neku sam. On kaže da samo istinu traže, šta bi na kraju sa njom. Bravo, bravo. Kaži nešto drugo, kaži nešto lepo.
jednako od srca. Kako? A ovo! Ovo da radimo skije tvoje, okej. Okay. Sad ćemo da radimo, gdje smo sada? A! Na vrhu, ovo smo. Wow. Evo ti. Da! Sada nemam pojma! Ti nemam pojma! Ti si! Ti nemam pojma! Black Sonic imam pojma! Black Sonic! Okej, ko nemam pojma? Šta si rekao? Ne znam. A? Evo, na kameru, ajde reci. Ajde. Niko. Šta? Niko. Okej. Okay. Idemo, spravamo se, idemo. Malo se može, uvijek nemamo tu. Idemo. Gdje smo opravo u majicu? Evo se idemo obo dvoje. Ili kose, wow. Spravni? Okej. Okay. Ova dvojica rokiju se sa stoke. Ćao. Ćao neđe. Sada što je, što je, koliko ga roka ovdje? Užas. Mislim, normalno. Nije otac izmorio danas. Jer kaže, maki ne poslane. Ne, ne, kaže, i ove dve mora sam. Ajde, Buki, idemo. Ajde, spavanje. Ajde, spavanje, deca. Spavanje. Spavanje. Oba dvojice, dosta je što. Ne, ovo si za ko, Judy, ne znam što je već. Rokni me što pre. Ati ti kako to? Neću. Baš mi je bolelo.